Sabor svetog arhangela Gavrila. Pesma bi mogla da se zove isto i Dostojno jest. 9. je vek. Atos. Do Kareje u ispustnici tek Anđeo, gde je prelep u belom prstom po podu kamenu celom ljudskom erodu pesmu, gde li piše da kamen poje sve što diše, reči dostojno je. To Duh Sveti spleti Božjim stilom, arhistratik sveti, arhangel Gavrilo.